Poštovani gledalci, dobroveče, počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Još uvek se ne stišava uznemirenost u Pirotu posle jučerašnjeg incidenta. Muškarac koji je nožem napao dvojicu naših sugrađana uhapšen je i smešten na odeljenje psihijatrije opšte bolnice Pirot. Teško povređeni radnik obezbeđenja gradske uprave operisan je i oporavlja se. Gradsku upravu obezbeđuju zaposleni u agenciji Armada Security. Gost našeg programa je Mladen Križan, predstavnik menadžmenta agencije. Čućete šta on kaže o ovom slučaju i zdravstvenom stanju radnika. Čućete i koji su zahtevi pokreta od Branimo reke Stare planine. Predstavnici pokreta govorili su o tome juče na skupu u Beogradu. Videćete i šta su prikazali učenici osnovne škole 8. septembar na današnjem festivalu nauke. Naša ekipa bila je i u gimnaziji Pirot gde je organizovana akcija prikupljanja voća i povrća za korisnike narodne kuhinje u Pirotu. Neizostavne su i sportske informacije, zato ostanite sa nama do 19 sati. Vesti dana na početku. Pokret Odbranimo reke Stare planine traži da se ograniči izgradnja mini hidroelektrana. Javna debata o sufinansiranju projekata javnog informisanja u Pirotu. U gimnaziji prikupljeno voće i povrće za narodnu kuhinju. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Šestogodišnji ZR koji je juče nožem ranio dvojicu Piroćanaca uhapšen je i smešten na odeljenje psihijatrije opšte bolnice Pirot, potvrđeno je televiziji Pirot u policijskoj upravi Pirot. On je juče oko 14.30 najpre nožem napao prolaznika ispred gradske uprave, a potom i radnika obezbeđenja gradske uprave. Prolaznik je zadobio lakše telesne povrede i posle ukazane lekarske pomoći pušten je na kućno lečenje. Radnik obezbeđenja je od uboda nožem u grudi zadobio teške telesne povrede, opasne po život i operisan je u opštoj bolnici Pirot. On je zaposlen u agenciji Armada Security koji obezbeđuje gradsku upravu. Gost naše televizije bio je Mladen Križan, predstavnik menadžmenta ove agencije. Sa njim je razgovarao Borivoje Petrović. Najpre, na prvom mestu mora da bude briga o čoveku, da pitamo kako je vaš radnik, kako je sada zdravstveno stanje, dolazite direktno iz bolnice. Prema informacijama koje smo dobili iz šok sobe, odnosno iz intenzivne nege, naš radnik je posle jučerašnje operacije u toku noći bio u stabilnom stanju, znači funkcije organizma su stabilne, on je sada komunikativan. I parametri osnovnih funkcija, znači pritisak i tako dalje, su u redu i on će biti kroz dalje preglede, počevši negde u ovom vremenu, mislim da su već počeli, bit će da se vidi tačno kako je stanje unutrašnjih organa, odnosno pluća koja su juče povređena kod toga našeg zaposlenog čoveka i nadamo se da se taj operativni tok koji je juče bio da je sanirao tu povredu, sada će ići onaj drugi deo,
ne možemo ništa da kažemo dok ne saznamo rezultate. Naravno. Ono što želimo da kažemo, naravno, nećemo da se mešamo u sudski postupak, ali opasne povrede. Tako je. Jeste ubod nožem jedan, ali zaista... Ja bih to karakterisao onako kako mislim da to treba i mislim da ćete se vi sa mnom složiti. Juče smo mi ispred gradske uprave imali pokušaj dvostrukog ubistva od strane civilnog lica, koji je prvo pokušao jedno civilno lice da ovoga ubije nožem, a potom i našeg službenika obezbeđenja. Znači, ja to karakterišem kao pokušaj dvostrukog ubistva. Ono što želim da vas pitam, naravno, svi vaši zaposleni prolazili su obuke, kakve su instrukcije? Po našem saznanju, eto, žena je utrčala u zgradu gradske uprave, zatražila pomoć, vaš radnik reagovao nekako ljudski, ja bih rekao, da li profesionalno, kakve su instrukcije, kako postupati u takvim situacijama? Znači, ovde se pokušava prvo da se na jedan, da kažemo, verbalni način takvi napadači i ostalo pokušaju da se umire da bi se došlo do određenog vremenskog prostora da bi se moglo adekvatno i intervenisati. Međutim, ovde nije bilo mogućnosti, znači čovjek je iz prostog ovoga dela kada je napao prvo civilno lice i nastavio da kažemo da goni to lice kome je naneo već povrede šake i pokušao da ga ubode u stomak, u momentu izlaska našeg službenika ovaj ga ništa nije pitao, on je samo izvršio ubod. Tako da čovjek kada izlazi iz jednog prostora ni ne zna šta se dešava, znači dešava se nešto napolju, šta se dešava i tako dalje, u tom momentu je već on njega ubo nožem i tako dalje. I nastavio dalje da progoni ovog čoveka i posle imao ovoga jednu, da kažemo, neprijatnu situaciju za sve naše građane, jer on je kroz glavni trg grada Pirota prošao sa tim nožem koji je nosio u ruci. I on bi napao verovatno bilo koga prolaznika. Dobro je što nikoga više nije napao u prostoru trga i u momentu dolaska tamo gde je otišao, ali znači je strašno opasna situacija. Kada posmatramo gradska uprava, preko puta je škola, da su deca izašla, da li bi on ovoga i tu decu napao? Mi sad ne možemo da znamo, ali znamo znači da je opasnost tu i da je ono što je urađeno, da je to jedno jako teško delo. Ono što također treba reći, ako su naše informacije dobre, vi ćete me demantovati, veći incident je sprečen upravo zato što su eto i ljudi iz gradske uprave bili smireni, nekoga isprati, odmah pozvao policiju i pokazao ko je izvršilac tog dela. Tako je, znači ljudi koji su tu i koji rade u gradskoj upravi, oni koji su bili još tu iz, da kažemo, armada, security su odradili posao, ja se zahvaljujem ljudima iz gradske uprave koji su i mojim ljudima koji su preduzeli sve ostale mere da se ovaj vinovnik ovog dela, počinioc, što pre otkrije gde je, locira i da se ovoga uhapsi, što je i učinjeno juče u jako brzom vremenskom roku i zahvaljujem se i policijskoj upravi njihove brzoj intervenciji i kvalitetnoj intervenciji na sprečavanju daljih neželjenih ovakvih posledica. Hvalimo policiju, treba pohvaliti hitnu pomoć koja je odmah došla na lice mesta, naravno ljude iz opšte bolnice Pirot. Svi su juče odradili svoj deo posla jako kvalitetno, brzo i kvalitetno. Posebno možemo da se zahvalimo, znači, zato što se ovde radi kod ovog našeg zaposlenog o teškoj telesnoj povredi, znači probijeno je plućno krilo, došlo je do velikog krvarenja unutrašnjeg i tako dalje, do disfunkcije osnovnih funkcija organizma, tako da su ljudi u gradskoj bolnici, u opštoj bolnici Pirot odradili sve poslove koje su trebali, ja sad stručno ne mogu da kažem šta sve to, ali znači vratili su funkcije organizma u normalno stanje da bi mogli da izvrše operativni tok koji je naknadno urađen i kroz ovo praćenje u toku noći, znači funkcije organizma su stabilizovane. Sada ćemo da vidimo dalje da li je to sve sanirano ili ima još neki potreba i tako dalje, to će reći stručni lekari, ja to ne mogu da komentarišem. Jasno. Prema nekim informacijama, eto, za razliku od drugih gradova u Srbiji, živim u bezbednom gradu, bar su takvi pokazatelji.
ovakvi događaji moraju da budu opomena. Prošla su neka vremena kada su preduzeća, javne ustanove imali svoje obezbeđenja. Došlo je vreme kada se to radi preko agencija. Neki pokušavaju da i na vas, ne na vas lično, nego na Armadu Security i slične organizacije dignu povika da, eto, vi uzimate narodni novac, da sve to nije potrebno. Ovakvi događaji upozoravaju da su ovakve mere bezbednosti ipak neophodne. Apsolutno. Na kraju krajeva nismo mi ti koji diktiramo bilo koji tempo ili šta to treba da se radi. Znači, zakon je jasan, decidan i precizan i mi tu samo izvršavamo one zakonske obaveze koje i svi drugi subjekti moraju da imaju, a mi smo samo ti koji smo izvršioci. I da ponovimo to, znači mi vršimo obezbeđenje objekata, imovina, lica i poslovanja i preduzeća i javnih ustanova i organizacija i tako dalje. I prvenstveni je cilj da se zaštite ljudski životi, a zatim ovoga imovina i poslovanje. I u tome mi funkcionišemo samo u skladu sa zakonom. Sada, mnogi u tome vide da nešto i žele da nam, da kažem, ovaj šestogodišnji rad koji, evo sad za malo neki 10 dana, bit će 6 godina rada, što smo uradili i što kvalitetno radimo, pokušavaju da nam to ospore i tako dalje. Mi samo radimo ono što je, kažem, zakonom propisano. Može svako da komentariše, može svako da... Mi nećemo odgovarati na te komentare, iako su oni u pojedinim delovima jako izraziti, eksplicitni, može asocirati na mnogo što što mi smo ostali potpuno ovoga mirni, nismo odgovarali na takve optužbe i tako dalje, ali evo ovaj slučaj dokazuje i pokazuje. I često smo govorili i u ranijem periodu, jeste, živimo mi u jednoj sredini koja možemo da kažemo da je mirna, ali evo ovako se desi neki slučaj. Vi ne možete nikada da garantujete šta će u čovjekovoj glavi da se promeni, šta će da se desi u nekom deliću sekunde. Ali znamo sigurno da je od života do smrti 1 sekund veliko vreme. Da li će se desiti ili ne? Da. Volimo da se nikada ne desi i da se ovakve stvari ne dešavaju ni kod nas, ni bilo gde drugde. Ali moramo uvek da vodimo računa o tome i da preduzimamo sve što se preduzeti treba da do ovakvih slučajeva ne bi došlo. Znamo šta se dešavalo na ovim prostorima, mnogo je i oružja, teške sudbine, sve to utiče na ljude, ali eto, ovo je apel i dobro je da postoje ovakve organizacije, da dobro sarađujete sa Policijskom upravom Pirot, pretpostavljam, i ostalim organima da se sve ovo predupredi. Tako je, mi smo u zakonu o privatnom obezbeđenju i uopšte po važećim zakonima Republike Srbije apsolutno jednom partnerskom odnosu sa Policijskom upravom u Pirotu i međusobno se i pomažemo i razmenjujemo informacije i zajedničkim snagama težimo da ova naša zajednička sredina u kojoj mi živimo bude bezbedna za život i dece i ljudi svih naših građana i preduzimamo neke mere da bi sprečili sve eventualno što neko želi da zloupotrebi ili da primeni bilo koje druge mere koje bi mogle da utiču na bezbednost i zdravlje ljudi i dece. Poslednje da je prva instrukcija da i vaši zaposleni ne smeju da preteraju neke granice koje su po PS-u, što se kaže, po pravilima službe. Apsolutno, apsolutno. Znači, mi nismo ovoga nikada, niti smo primenjivali silu koja je dozvoljena da se primeni po zakonu, ali zna se kada, u kojim situacijama i tako dalje. Znači, nismo za ovih 6 godina poslovanja nigde nismo prekršili zakon, nismo prekršili ovlašćenja i tako dalje. I trudimo se da maksimalno pokušamo na verbalan način da rešimo probleme, da do fizičkih problema uopšte ne dođe, da određenim radnjama i postupcima sprečimo i one koji imaju eventualnu nameru da nešto urade, da to ne urade i da jednostavno svi oni za koje, čije potrebe radimo i za one za koje ne radimo se osjećaju bezbedno i da kažu evo ovi ljudi to rade kvalitetno. Na kraju krajeva ocenu naših poslova, šta to radimo i tako dalje, možete slobodno da pitate naše korisnike usluga, viđate naše ljude u ovom gradu, idu oni, jasno su obeleženi, imaju tu uniformu, jasno nose taj logo znak Armada Security i tako dalje. I trudimo se i da
svojim izgledom i da svojim radom i svojim ponašanjem budemo apsolutno primjer, a ne da budemo nešto što je negativno. Vama hvala na ovom gostovanju i želim da imate što manje posla i naravno zdravlje vašem radniku da eto, što pre izađe iz bolnice, da se sve ovo završi na dobar način. Hvala vam na lepim željama i da se i u ime našeg zaposlenog zahvalim i da građanima Pirota ovoga dam jednu poruku. Vodite računa o vašoj bezbednosti, o bezbednosti vaše dece, o kretanjima u prostoru i tako dalje. Obraćajte pažnju, nemojte biti bezbednosno nepismeni, nego pokušajte da primenite sve moguće mere opreza kako se ne bi ovakve neželjene situacije dešavale i u onom krugu kada znadete da postoje određene osobe koje su opasne za okolinu i ostalo, kažite to i drugima da drugi znaju da ne bi bili iznenađeni. Hvala što ste bili naš gost. Predstavnici pokreta Odbranimo reke Stare planine zatražili su juče od vlade Srbije da se ograniči izgradnja malih hidroelektrana, prenosi agencija Beta. Predstavnici pokreta izneli su 15 zahteva, među kojima su zabrana gradnje derivacionih mini hidroelektrana, zabrana gradnje u zaštićenim područjima, zabrana gradnje više malih hidroelektrana na jednoj reci ili manjim potocima malog protoka, kao i smanjenje subvencija i njihovo ukidanje za derivacione mini hidroelektrane. Predstavnik tog pokreta Aleksandar Jovanović je rekao da će naredni koraci, pored predaje zahteva vladi i predsjedniku Aleksandru Vučiću, biti i kontinuirane aktivnosti u januaru, uključujući i proteste. Aleksandar Panić je rekao da su derivacione mini hidroelektrane nanele vidljivu štetu ekosistemu i da je to minimum proizvodnje struje uz maksimalnu štetu. Desimir Stojanov iz sela Rakita, gde se gradi derivaciona mini hidroelektrana, rekao je da u tom mestu ne funkcionišu zakoni i da vlada haos, prenosi, pored ostalog, agencija Beta. Sednica gradskog veća zakazana je za utorak 27. novembar. Članovi veća će, pored ostalog, razmatrati odluku o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu, kao i odluku o utvrđivanju prosječnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za narednu godinu. Biće razmatrana i odluka o određivanju zona i najopremljenije zone na području grada za utvrđivanje poreza na imovinu. Sednica gradske skupštine je u petak 30. novembra. Javna debata o utvrđivanju javnog interesa za sufinansiranje projekata javnog informisanja na području grada Pirota biće održana u ponedeljak u Skupštinskoj sali grada. Cilj javne debate je definisanje tema od javnog interesa za grad koje će poslužiti kao osnova za budžetsko sufinansiranje medijskih sadržaja u javnom informisanju. Na debatu su pozvani predstavnici medija, javnih preduzeća, ustanova, nevladinih organizacija. NUS je izabrao Pirot za lokalnu samoupravu koja će definisati model utvrđivanja javnog interesa i time biti primjer dobre prakse za druge gradove i opštine u Srbiji. Debatu organizuju Gradska uprava Pirot i NUS, a počinje u 12 sati. Carinici su u saradnji sa policijom na izlaznoj strani graničnog prelaza Gradina sprečili krijumčarenje više od 1 milion švedskih kruna u protivvrednosti od gotovo 100.000 evra, saopštila je Uprava carine. Novac je pronađen prilikom detaljnog pregleda automobila u rancu putnika. Putniku je vraćen iznos od 10.000 evra, koliko je dozvoljeno da se bez prijavljivanja prenese preko granice, a preostali novac je privremeno zadržan do okončanja prekršajnog postupka protiv vozača, navodi se u saopštenju. Podsjećamo vas da Zavod za javno zdravlje Pirot organizuje akciju dobrovoljnog, poverljivog i anonimnog savjetovanja i testiranja na HIV do 28. decembra u Centru za prevenciju i kontrolu bolesti. Ova akcija se sprovodi u organizaciji i saradnji sa Institutom za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Slogan ovogodišnje Evropske nedelje testiranja na HIV i hepatitise je Saznaj svoj HIV status. Povodom obeležavanja Svjetskog dana borbe protiv SIDE 1. decembra, Zavod za javno zdravlje Pirot organizuje i radionice za učenike srednjih škola.
Učenički parlament Gimnazije Pirot organizovao je danas akciju prikupljanja voća i povrća. Prikupljene namirnice predate su Narodnoj kuhinji u Pirotu. Ovo voće i povrće namenjeno je onima koji nemaju dovoljno novca da ga kupe. Biće predato Narodnoj kuhinji u Pirotu. Akciju su organizovali učenici Pirotske gimnazije. Cilj ove akcije je da se donekle podigne svest o zdravoj ishrani i da pomognemo Crvenom krstu i Narodnoj kuhinji da pripreme što lepše i što zdravije obroke za narod. U ovoj akciji učestvovali su ranije samo učenici, dok od ove godine smo angažovali profesore da doprinesu ovoj akciji. Prikupljeno je dosta toga. Voće i povrće prikupljeno je tokom prepodnevne i popodnevne smene u školi. Uglavnom se svi slažu, svi su se odazvali. Neki misle da ta zdrava hrana nije dovoljna. Ja sam na ovoj akciji učestvovala samo prošle godine, ali pokazala se kao uspešna akcija i zato smo je i ponovili. Humanitarna akcija pod nazivom Hranimo se zdravo i mi, budimo humani svi, organizovana je povodom obeležavanja Dana zdrave hrane. U osnovnoj školi 8. septembar, drugu godinu za redom, organizovan je Festival nauke. Festival je privukao veliko interesovanje. U želji da deci pokažu da nauka nije bauk, u školi 8. septembar prošle godine pokrenuli su Festival nauke. Umesto nastavnika u glavnim ulogama učenici kao demonstratori interesantnih ogleda, pre svega iz hemije, fizike, biologije, ali i ostalih nauka. Pravimo razne oglede, jedan od njih je slonovska pasta, ona ovako otprilike izgleda, u nju se doda jedan sastojak, sad da ne pričam pošto nećete razumeti, i onda isprši kao neka pasta uz pomoć deterđenta i svih ostalih sastojaka. Drugo je, na primjer, duh iz boce koji izleti u vidu dima nekog i tu se deca obično najviše oduševe. Imaš puno ogleda kao što je vulkan, kameleon i tako dalje. Mogu da vide elektricitet, magnetizam, mogu da vide ovu spravu, kao mi se šalimo kao da li su zaljubljeni, što je veoma zanimljivo i možda je nešto i najzanimljivije na sajmu. Fizika, bauk, čujem da si ti i sjajna iz ovog predmeta, težak predmet. Pa fizika nije teška, samo treba da se sluša, da se vežba kod kuće i ništa nije teško kad se hoće. Imala si uspeha i na takmičenjima? Da, bila sam treća u Republici. Ja volim ovaj predmet, a gosti mogu da vide razne fosile, preparirane životinje, zmije, žabe, mozgove. Naravno, kakav je ovo mikroskop, šta gledate? Pa to je svetlosni mikroskop i kroz njega gledamo sitne organizme. Na ovogodišnjem festivalu nauke u školi 8. septembar zastupljeni su svi školski predmeti. Evo već drugu godinu za redom organizujemo ovaj festival. Deca su prezadovoljna, njima se ovo izuzetno sviđa. Vole da predstave ovim iz vrtića i mlađim razredima sve predmete, uključujući biologiju. Mi smo razgovarali sa mladim biologičarima, fizičarima, kemičarima, zastupljene su još neke discipline i nauke. Jeste, ove godine po prvi put i psihologija, tu je na ulazu, znači i likovna kultura, i istorija, informatika, svi predmeti su zastupljeni. Suštini cilj nam je da deci predstavimo nauku na jedan veoma interesantan način, na način da njima približimo sve one reakcije, sve one teorijske zavrzlame koje njima predstavljaju veliki problem, da njima to predstavimo na jedan praktičan i jako interesantan način, pri čemu se oni osjećaju i nekako sigurno kada sve to rade i naravno kao naši zamenici pokazuju i uče ove manje učenike i deci iz vrtića da sve to lepo izgleda. Od samog ulaska u školu Ipanova sa našim najpoznatijim naučnicima Teslom, Pupinom i Lankovićem do pokaznih vežbi učenicima, ali i gostima škole, sve je bilo interesantno. Posebno najmlađima iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Specijalni gosti bili su mališani iz škole u Strelcu. Zovem se Marko Cvetković i škola sam osnovna škola Dobrinka Bogdanović. Strelca, je li tako? Da, da. I kako je tebi na ovom festivalu nauke? Pa, super. Ima mnogo dece? Da. A ovi eksperimenti su interesantni? Da. Ja sam Nikola Gogić i idem u školu Oša Dobrinka Bogdanovića. Koji si razred?
šesti razred osnovne škole. Kako je tebi ovde, ovaj festival nauke interesantan? Da, super mi je, interesantan, mnogo lepo. Šta je tebi bilo najinteresantnije, koji eksperimenti? Pa onaj tamo vulkan, bilo mi je lepo. Slobodno možeš da se kaže da je festival nauke u školi 8. septembar opravda očekivanja u svakom pogledu. Sudeći po oduševljenju mališana, ovakve manifestacije su dragocene. Istorijski arhiv u Pirotu organizuje izložbu SAD Srbije od 1918. do 2018. Diplomatski i kulturni odnosi autora Bore Dimitrijevića i Miladina Miloševića. Otvaranje izložbe je u utorak u 13 sati u galeriji Čedomir Krstić. Izložba će biti otvorena do 9. decembra. Koncert beogradske grupe Barka Dilo i bit će održan večeras u klubu Doma kulture. Muzika ovog benda inspirisana je delima kant-autora sa različitih područja i bogatim nasleđem svetske muzike. Koncert počinje u 21 sat. Cena karte je 250 dinara. U nastavku hronike sportske teme. U poslednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske lige Istok, Pirotski Radnički gostuje sutra u Nišu, gde se sastaje sa ekipom Sinđelića. Utakmica počinje u 13 sati. Radnički igra dobro, lepršavo, efikasno, ali još uvek nije lider Srpske lige Istok. Ambicije su jasne, plasman u prvu ligu. A imajući to u vidu, Beli nemaju pravo na grešku na poslednje gostovanje ove jeseni u Nišu protiv Sinđelića. Poraz u Bošnjacu bio je brava opomena pred ovaj susret. Cilj nam je uvek isti, a to su tri boda. Sad nama, to sam rekao i pred to gostovanje tamo koje nije dobro završeno, nama ne treba lepršavost, nego nam treba ovaj rezultat. I negde dobra i velika pobeda ubedljiva prošlo kolo, ali opet bolje je bilo da su bile dve minimalne nego ovako. Znamo sve što nas čeka, znamo da nas opet ne čekaju baš idealni uslovi za igru, a znamo da nas čeka sigurno motivisan protivnik, jedan protivnik koji ima bar u ovoj polusezoni dosta onako nestabilnu formu, igraju ono toplo-hladno otprilike, sad su iznenađujuće po meni dobili ubedljivo u Moravca, pre toga su izgubili utakmicu kući gde su bili favoriti, pobedili su Jagodinu, znači stvarno jedna ekipa gde ne može unapred da se kaže da su sigurno favoriti ili nešto drugo, ali kažem, naš cilj je jasan, idemo sa tom idejom, sa tom željom, nadam se da će i želja i neki ulazak u utakmicu i pristup u utakmici biti bolji nego protiv Jedinstva i da ćemo doneti tri boda. Sinđelić ima dobar tim, ali je radnički favorit. Imaju i kvalitet, mislim, pogotovo kad napred s tim Ikićem, Stefanovićem, Skaličaninom, koji je već dugo godina po ovim ligama i stvarno kvalitetan vezni igrač i to su neki igrači koji otprilike daju neku boju toj ekipi i neku donose ono što oni hoće da naprave, pričam ka nečemu napred, ali generalno ja sam rekao tu juče igračima, siguran sam da imamo i kvalitet više, a ono što nije upitno i ne sme da bude upitno je motiv naš i naš cilj za koji igramo, mi gledamo da budemo najbolji, da budemo prvi u ovoj ligi. Vezista Filip Tolić ističe da su izvukli pouke iz prethodnih mečeva i najavljuje da će sa maksimalnim angažovanjem ući u ovaj susret. Sigurno da smo maksimalno spremni i motivisani i kao što je šef malo pre rekao, mnogo će biti bitan taj ulazak u utakmicu i početak utakmice. Nekoliko zadnjih gostovanja nam se dešavalo da 15-20 minuta onako uđemo slabije u meč, što nam se na kraju obilo, da kažemo, glavi u Bošnjacama, gde smo izgubili, gde smo celu utakmicu jurili rezultat. Spremamo se i nadamo se da ćemo sutra od prvog minuta ući maksimalno u meče i da osvojimo tri boda koja će nam puno značiti. Utakmica posljednje kola jesenjeg dela prvenstva Srpske ligi Istok, Sinđelić Radnički igra se na Durlanu u Nišu sutra od 13 sati. U sedmom kolu druge lige Istok odbojkašice Pirota dočekuju sutra ekipu Panda iz Vranja. Gošće su trenutno liderke prvenstva sa skorom 5 pobeda i jednim porazom. Ženski odbojkaški klub Pirot ima 2 pobede i 4 poraza. Utakmica u hali K počinje u 18 sati.
Klub malog fudbala Pirot dočekuje danas bivšeg prvaka Srbije, Kolubaru iz Lazarevca. Utakmica 11. kola druge futsal lige Srbije počinje u hali Kej u 20 sati. A u 6. kolu prve lige Jug grupa B košarkašice Pirotskog gimnazijalca dočekuju u nedelju ekipu Sistem 2000 iz Smederevske Palanke. Susret u hali Kej počinje u 18 sati. Ovim sportskim informacijama završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatan i ugodan vikend.